Nastavljamo naš jutarnji program, gospodin Dušan Janić. Ovoga te je naš gost, Forum za etničke odnose. Dobro jutro i dobro nam došlo. Evo, donio si reprint knjige Između rata i mira, Bosna i Hercegovina. Mi kao da se permanentno nalazimo između rata i mira. Ja vidimo svaki dan, ako navijaš za Zvezdu, to će te neko linčovati. Kao da je mržnja veća nego 90 uoči rata. Pa, nažalost, mi smo zato i napravili reprint ove knjige. Ona je iz 1993. bila je kao osnova nastupa Panića, naprijed na Londonskoj mirovnoj konferenciji i mnoge druge inicijative. Imala je svoj život svuda, osim u Srbiji. Zašto? U Srbiji ne možete naći uopšte. I onda smo rekli, ajde, barem da vas podsjetimo, da u suštini mi ne živimo mir. Mi dalje živimo u senci nezavršenog rata. I to se vidi, kogod se obrati činjenicama, a ako ćete, vidi se po najnovijim manifestacijama, ponovo ekstremne grupe navijača predvode političare, političari staju iza njih, da ne kažemo ozbiljnije parametre, a to je da se... A vidjeli smo da tuku palicama i automobile, vozače na autoputu. Nesreću koga stignu. Opet se nalazimo na onom neobavljenom poslu. Znači, nije to često međuetnički, nego mogu da nalete na prolaznike, da čiste sve pred sobom. Tako, pa i ovdje iz ove knjige se to vidi da to nije etničko, je bio osnov za okupljanje, ali mi nismo govorili na osnovni poziv. To je da li ćemo reformi ili šovinizam. Tu se nismo opredeli i mi ne možemo da idemo kroz savremeni svet. A kako je da je moguće da isto i u zemljama koje su ušle u Europsku uniju, ušle u NATO, i mi koji smo nezadovoljni, koji smo na pragu normalnog života već decenije? Pa uzmite Hrvatsku. Ona i dalje priva u šovinizmu. Ona je samo odradila onaj deo reformi koje je uradila na krilima alijanse koje je podržavala u toku rata. Jer u vreme Sanadera je bio povratak Srba, ne znam, obnova kuće i to je samo dok nisu ušli. Kad uđeš u Europsku uniju, onda možda budeš veći nacionalista nego pre rata. Pa Europska unija je trenutno, kako bi rekli, bolesno srce sveta. Naravno, ratovi su uvek... Ne vidimo Orbana, vidimo Poljake, vidimo Čehe, Slovake. To je nacionalizam, nacionalna mržnja, Evropa ograđena bodljikavom žicom, to je užas. To je, kako kažem, nema niko potencijal da krene svetske ratove nego Evropa. Ona kad je nesposobna da rešava svoje probleme, ima dovoljno snage, dovoljno jaka da prebaci na druge. A znači, mi ako sad gledamo ovaj naš rat iz 90-ih, on je samo početak jedne serije specifičnih ratova gde se istura etničko napred, religijsko plus terorizam. I ratovi su promenili prirodu, oni su prešli na neki vid građansko-terorističkih obračuna. I to je karakteristika, ali da se vratimo, da, Evropa upravo ne može da odgovori na pitanja sopstvene reforme, način odlučivanja, kao što je bilo u Jugoslaviji, koja je vrsta ekonomije. Znate, vi ste dobili sada IT ekonomiju, digitalnu, dobili ste moćni igrače koji niste računali, Indiju, Kinu, Amerika isto već kombinuje mehanizme rata sa ekonomijom. Onda kažu da Evropa postaje muzej gde će bogati Kinezi i Indijci da dolaze da vide kulturno-istorijske spomenike, muzeje, svetsku civilizaciju. Ili da kupe garderobu koja se proizvodi negde u Kini ili ne znam, ja prodaje se skupo u talijanskim, bečkim, londonskim buticama, Parizima. To je za mene bio šok 92. Mi ovde jadni neko pabričimo hiperinflaciji, pripremamo se za rat, ono 93. I odemo neko savjetovanje u Belgiju i njihov princ priča šta njega brine. I kaže, Evropa uopšte nije svesna problema koji imamo. Mi jadnici mislimo, sad će govori Jugoslavije, jer je tema rat Jugoslavije. A on kaže, znate, mi mora se spremimo. Da jednog dana pružamo ugostiteljske usluge Kinezima i Indusima. To je budućnost Evrope. Čovjek je dobro video. On to kaže još 90. godine. Treće, da bom. Jer oni su dobro vidjeli šta se dešava, ali jedno je videti, drugo pripremiti se, znate. I mi u suštini, Evropa, cela, postaje jedno, kako kažemo, odrednica s obzirom svoju tehnološku prednost, urbanizam i ostalo, poželjna destinacija na koju dolaze ljudi koji imaju novac ili koji imaju potrebu za radom. To je budućnost Evrope. Bila je verovatno tako i u prošlosti, jer i naša
braća Sloveni su stigli od nekog... Nekad govorili, eto, 90-ih otišla srpska pamet, pa onda 2000-te očekujemo da se srpska pamet vrati. A onda vladari, ti demokratski, posle 5. oktobra, kada kome se ne sviđa kako mi vladamo, nek ide iz zemlje, kaže. I to tako traje, evo, do dana današnjeg, a onda... Ostaćemo bez medicinskih sestara, bez vozača gradskog saobraćaja, bez metalostrugara, vodoinstalatera. Šta ćemo da radimo? I oni odlaze u Nemačku, gde i lekari i medicinske sestre odlaze Nemački u Norvešku. Te migracije uvek postoje. Sad mi ne znamo ko gde ide. Čela Hrvatska toliko je ginula, stradala, da bi otišla u Irsku. To je sad tema... I u Island, kad? Da, ali svi mi kad pogledamo kod nas, na primjer, ja kad pogledam porodice i majčine i oče, pa malo ko je ovde? Majčini su već, ne znam, koja generacija rođena u Njujorku. A ako pogledate onaj period, mi ga se sećamo kao mladi, kada je Tito sa Willy Brandtom napravio dogovor, to je ona kompenzacija za ratnu štetu, kad su krenuli prosto u svakoj od nas... Milion ljudi iz Jugoslavije otišlo. Da, nekoga koji je otišao. Ali je bila razlika što je to bilo organizovano, podržano od države i što je otvaralo... I Tito nije davao jeftinije svoje građane Jugoslavije ispod 1000 maraka. A ovo sad nude i za 200, može i za 150. Pa ne, niko se ne bavi. Znate, sad neko napravi agenciju i agencija preprodaje ljude, a država s time uopšte ne bavi. Ova agencija je ona koja napravite bez ikakvog uloga i ona radi do 40.000 evra. Potresne priče naši ljudi koji rade u Slovačkoj, u koreanskim firmama, u Samsungu, kako oni žive, da li im plaćaju. Ovde su dolazili ljudi i ispovedali se. To su nevjerojatne stvari. Mi živimo taj neki haotični, neoliberalni, privatizaciju koja još nije završena. Pazite, energetski sektor, to je treba se privatizovati. To je srce, to su milijarde. Mi imamo neke bogataše koji nisu dorasli, nisu u logici svojoj kapitalisti. A nemaju dovoljno novca da zavlade ono što su šepali preko politike. I vi imate u potpuno razbijenu scenu. Pa niti oni znaju to da rade. Oni su mislili da ćemo mi duđemo u Europsku uniju, da će doći bogati kapitalisti multinacionalne kompanije, da oni preprodaju kao tapkaroši ispred bioskopa. Kupe, drže. Pogledajte ovu pobunu. Šta oni znaju da rade? Ovu sad pobunu, vrlo opasnu građevinskoj industriji, gde se jedna elementarna činjenica, kako se sređuje korupcija. Konačno je Srbija, ako je već država garancija, daje garancije, zašto ne bi ona odredila da neko mora da ima milijardu ako hoće da gradi koridor. Kad se pojavila takva firma koja je sredila, by the way, tržište Albanije i Kosova, jer to je jedna tursko-američka firma upravo na taj način. To je Bechtel. Da. Vi imate sada tako sinhronizovanu pobunu. U ime nepostojećih firmi, firmi kojih nema. Znate, na papiru vi imate mostogradnje, hidrogradnje. To su bili giganti, nekad su radili u Iraku, u Africi, u Latinskoj Americi, a to su priče od pre 30-40-50 godina. U realnosti, kad bi inspekcije radile svoj posao, ušle u Partizanski put, u Energoprojekt, šta bi oni našli? Šta bi oni našli? Našli bi mali broj ljudi, našli bi jedan veliki broj ljudi koji živi od socijale na minimalca i rentiranje. Mehanizam u kojem rade naša građevinska privreda je rentiranje. Dobro, govori se da su oni podizvođači, da oni koji ulažu u Srbiju i Kinezi i Azerbejdžanci, da oni traže da njihove firme rade, a naši podizvođači tu malo šta može se zaraditi i da se dignu. Pa nema drugačije. Kako drugačije ako nemaš garanciju od milijardu? Kako ćeš da dobiješ posao od milijardu? Druga je priča da li smo mi mogli, a to je sad završeno period, da sačuvamo velike gigante, da ih pokapitalizujemo, da ih povežemo s multinacionalkama. To je druga priča. Tako ćemo mi izgubiti energetski sektor. Ako ne povežemo barem sa 3 do 4 jake multinacionalke, koje onda štite, da kažemo, svoj interes i interes slabe države. Mi smo slaba država. I nema treba jako koji će nas voditi. Ne može Brazil da štiti sebe od proizvođača soje iz Kine. Oni pale tamo, rade kao što i u Kongu rade. Svejedno je ko je kolonizator, da li Belgijanci, Francuzi, Nemci, Amerikanci, svi rade isto kao Kinezi. Evo imamo, Kinezi se ponašaju kao kolonijalna sila. Ima samo jedan koji se pojavlja. Kogod ima pare.
Ima samo jedna priča istinita. Kada je Tito pomagao oslobodilački pokret Jugoslavije i kad je u Kongu dobio priliku da poseti i da organizuje proizvodnju, i on je tamo, to je jedan najbogatiji deo Konga, dan danas imate mito Titu. Dan danas lokalno stanovništvo Konga kaže, a trenutno vladaju Kinezi, isterali su i Nemci i sve, kažu samo kad je bio Tito, mi smo bili radnici. I na osnovu toga, sad naši uspevaju malo dođu do Togova i na osnovu tog realno stvorenog mita, na osnovu načina upravljanja ljudima koji su inače bili u situaciji istoj, u isto vreme kako su ih tretirali, kao robove su ih tretirali Francuzi i Nemci, ali ovaj njima dao jedan deo dostojanstva. Hoće da kaže male države. One moraju upravo to da štite, dostojanstvo radnika i svojih ljudi, i to im je onda prednost. Ne možete vi očekivati da vama svi ostanu ovde. Ljudi prirodno idu, vraćaju se, ali ako se on osjeća da ima gde da se vrati, a to ima perspektive, to je druga priča. Nama je trenutni problem što je odsustvo u poređenju s projekom. Bilo kakve perspektive i ideje vraćanja. A to nije samo kod nas, isto je u Hrvatskoj. To je čak i u Sloveniji gde je koliko toliko sređena situacija. Ali ja iskreno kažem, živim ovde. Ja moram da kažem da je prirodno da posle ratova se plati cene. Prirodno je da Hrvatska plati cenu za proterivanje ili odlazak jednog stanovništva koji je bio kičma, na primer, poljoprivrede i regionalnog razvoja Slavonije. Vidimo Slavonija za raskav u koroni, ima Srba, Hrvata. To je prirodno, nema ko da radi. Isterali ste, dakle, ovde isto ljudi odlaze, doće novi. Oni kažu, nisu vam valjali Srbi, evo sad naseljavate Filipince, Pakistance, Argovanistance, Irance. Ne moraš reći tako daleko. Nastavljamo razgovor. Imamo samo kratko, kolega Marko Doroš nas čeka, on je negde na ulicama grada Beograda da vidimo gde, pa ćemo nastaviti razgovor sa vašom. Marko? Pa, zašto uvek kažu na ulicama grada Beograda, kao da ne znam da je on uvek na pijaci? Evo, nalazimo se, trebalo je da krenemo, nema veze, mesara ovde kod jedne divne gospođe i jednog gospodina. Hoćete da se predstaviti? Lidija Mesar-Ljub. Tako je, Lidija. I gospodin? Slavko Mesar. Gospodine Slavko, mi smo ovde po specijalnom zadatku. Molim kameru da snimi dole. Dakle, to je specijalan zadatak. E, ovo je zašto se zove jagnjeća sarmica. Dakle, pošto svi spremaju, gospodin Slavko to stave u pleh i od ozgo stave maramicu, sad je jasno što je to sarmica. A nije sarmica, to je ovaj srpski stari proizvod, razumem, koji su pravili, ranije ovako uvijali, a to ovaj od jagnječih iznutrica i jagnjeća maramica. Jagnjeća iznutrica se ovari i sprema se, izdinta se i posle se zavija u maramicu i seče se koliko treba da bude veličine maramice. Uvije se kao sarmica. Uvije se kao sarma od kupusa. Svaka žena zna. Svaka žena to zna, a da li ovako sad spremaju, ja ne znam. Koji je recept, čika Slavko? E pa, ne mogu sve da kažem. Kako nema? Pa začini, svih začini koji idu. Slavko se izvuko sad, majstorski. Recept ovde se nalazi. Ova divna dama, naravno, ona to sve sama uvija. I, naravno, pošto je njen otac to još pravio, ona taj recept ljubomorno čuva. Tako je. Znači, Ljuba je bio bohem čovek koji je voleo kafane i zato mi je palo na pamet da pravim ove jagnjeće sarmice. One nemaju pirinač, u domaćoj varijanti može da ide. I obično u kućnoj varijanti se pravi sa seckanim mesom. S obzirom da mi imamo mašinu, mi to meljemo. Otprilike od jednog jagnjeta, to jest od jedne jagnjeće sarmice, maramice, može da izađe oko 10 do 13 sarmica. I to je jedan gurmanski specijalitet. I prava poslastica. Stara, za one koji vole. Srpska poslastica, tako bolja je, biti ne može. To se nekada jelo. Tako je, uvek. Na srpskim dvorovima. A srpski dvor je srpska kuća. Svaka srpska kuća, tako? Tako je, tako da svaki gurman će sa zadovoljstvom pojesti i ljudi su prosto oduševljeni kad vide kod nas ove sarmice koje svaki dan pečemo. Sveže su.
Odlično. Još, Čika Slavko, imamo tu uz ovu staru srpsku muziku, imamo i neke kobasice, pljeskavice, stare. Mi proizvodimo, to pravimo ovde u radnji. To je roštilj kobasica koja ima sve začine koje svi potrošači znaju. Znači, so, paprika i dodaje se malo vode i to su kobasice za sad. Beli luk. Eto, imamo od ova, uvek žena nešto ima da doda u životu i tako to biva. Bez njih je mnogo dosadno, to moramo da kažemo i iskreno to mislimo. Dođite kod Ljube na Kalenić pijacu, ovaj, da, naravno, da probate stare sarmice, a uslužno pečenje paprika, to sam ja video, 100 dinara kilogram, znači, pardon, vi pečete, oni peku, vi pravite ajvar. Studio, Koršita ovde da paprike ispečeš, ne mora kući na šporetu kod do sad. Rešavaš nam sve probleme, sledeći put, aman kad budeš dolazio, možeš da mi pomogneš, doneseš i ja dok radim ovde, ajvar mi gotov. Hvala Marko, najlepše. Evo, mi nastavljamo razgovor sa našim gostom. Mi često se osjećamo kao Don Kihoti, kao Kalimeri, to je nepravda, šta su nam uradili, nismo mi najgori. I često ne znamo ko odlučuje o našoj sudbini. Mislimo, kad bi nas primio Trump u ovalnom kabinetu, Pompeo našim zvaničnicima kaže da ga Srbija ne interesuje, on je ljubazan čovjek, fini, kulturan, da o Kosovu razgovaraju sa Boltonom, sa Palmerom. A sad se pojavlja jedna nova grupa koja će rešavati sudbinu Kosova. To su neki koji su davno odlučili, i od Ketri nešto do Danila Cervera. Vrlo čudna grupa. Ko su ti ljudi? Pa vidi, ja uzmem ovu knjigu. Sad ti je imaš i imaš je u Congress Library. Ali tamo je pod čipom. Znači, srpsko izdanje. Ne govorimo o engleskom i ovome. Znači, to velike države, one stacioniraju skladište, znanje, činjenice i posle toga nešto primenjuju. Dakle, vratili su, to su ljudi iz 90-ih. Zašto ljudi, mi smo njih ispratili u penziju? Mi nismo odmakli od problema 90-ih. Znači, ko je nama napravio karijeru na našoj nesreći, on i dalje odlučuje. Evo, pogledaj, ovo je današnji cirkus. Ovo je cirkus. Kukan i ekipa, u ko ste vi ljudi, bivši parlamentarci, čekaj, smislili projekat. Čekaj, ali znači kaže, bivši evropski parlamentar, smislili projekat, bivši ministri, bivši... Smislili projekat da pomognu, da nauče ovu sirotinju šta je parlamentarna demokratija i kako se ide na izbore, jer im to uspelo u Makedoniji. Znači, oni čak ni predstavu o razlikama u društvu nemaju. A Kukan je ovde obilazio, dolazio, ali to nečem drugom govori. Kukan je čovjek koji je ovde bio omiljen, znao on ovde, bio i ambasador. Jest, jest. Ali to je nešto govori o nama. A često i nameštamo. A zašto mi prihvatamo tu vrstu medijacije? Tu dobru volju da oni... Čemu ona služi kad je naš problem strukturalni i on se ne može rešiti ad hoc ucenama za izlazak na izbor ili ne izlazak na izbor. A drugo, 1997. godine, kad smo već imali bojkot, ko nije tada naučio, Demokratska stranka je predvodila, Stranka je tad Brodovom doživila i Zoran Đinđić je pogrešio. Pa ne, nije ona doživila Brodovom, ona je upropastila svi. Mi koji smo išli na izbore, oni su nama lepili, nije Sloba ništa radio, oni su radili za Slobu. Lepili onog magarca, i ja. E, to je bojkot da ti... Čekaj, kako? Demokratska stranka je lepila magarca... Nešto je po gradu Beogradu za sve one koji idu na izbore, gde je pisalo i ja. A znate šta, a neki... A ispali su oni magarci? A neki, pa ne znam da kažem, neki mali, na primjer, tamo koji je imao malu stranku, žena mu vodila cvećeru, dobio 2 miliona maraka za isporuku cveća. Znači, naplatili su oni bojkot. Mene interesuje ko da naplati ovaj bojkot. Je to otvoreno, kaže Intel, pošto dovoljno upoznajem političku strukturu, stranačku, znam da nema uslova za višepartijski sistem kakav mi sanjamo i znam da je odsustvo bilo kakve energije kod ovih ljudi koji sad mnogo energični na ulici, bilo kad je trebalo da se donose zakoni, da se menjaju. Izvinite, ovo je pobuna protiv zakona sopstvenih. Dakle, sa strane ostavimo Vučića. On je potpuno sa strane, iako oni misle da njega napade. I napadaju Tadićeve tekovine, sebe, grizu sebi rep, jer ne znaju šta je tema kojom se može prići. Pazite, stranci, kada pitate,
jer mi nemamo s njima talking points. Nemaju. Čekaj, oni kažu nas Kosovo ne interesuje, nas ne interesuje ekonomija, nas putevi ne interesuju. A interesuju da sede sa Kukanom i šta, da kukaju. Sa Kukanom da kukaju. Ja odbiljno govorim, jer mislim da je ovo jedno posrnuće na političkoj sceni. Vidite, taj potpuno promašen pokušaj da vam fakultet koji treba bude deo autonomije, univerzitetski intelektor, bude posrednik u razgovorima između pozicije i opozicije, a u regularnim uslovima, nemamo građanski rat, nemamo blokadu života kako ima Albanija, mi nemamo čak ni onu polublokadu koju ima Crna Gora. O čemu je reč? Mislim, da sada kažem, u suštini ovo isto stvar je reč koju si pitao. Unutrašnji dijalog. Je li bio prilika se nešto kaže? Jeste. Da li je iskoristio? Nisu učestvo. Da li je iskoristio Vučić? Nije iskoristio. Mimo poruka, dijaloga, on je gurao ideju razmene teritorije. Ne mre da prođe. Ne mre da prođe, jer veliki su rekli... Mi a jesu li Albanci išli ispod nezavisnosti? Haradina je napao Tačija da je on vodio razgovore u Briselu ispod nezavisnosti Kosova. To nije tačno. Oni su prihvatili okvir koji se zove status na neutralnost. Znači, kada se govori o punoj normalizaciji, o čemu i Pompeo i svi drugi sada pričaju, sa onim dodatkom da nema evropske budućnosti, nego evroatlantske integracija, onda oni govore zapravo o nečemu što nije puna nezavisnost. A to što su albanske vođe smislile i bore se, i to je u redu, i promovišu svojim građanima, i što je njima jako važno da ih Srbija prizna, a oni da priznaju Srbiju. To je nonsens. To je njihov problem. Očigledno ozbiljno. Ja sam imao komunikaciju 2,5 godine sa Bljerim Šaljom. Pisali smo, to je objavljivano, kolumne, svuda osim u Beogradu, naravno. I bilo je jasno da oni moraju da odstupe od toga. To je čak i Šalja pokazivao kao tada vrlo uticajan čovjek u pregovaračkom timu. Oni moraju da odustanu od krajnjih cilja, da budu potpuno priznati, barem što se tiče Srbije. Inače, nema dogovora. Nema dogovora. A oni od toga ne odustaju, što ja mogu da razumem, to je lokalne politike kao i kod nas. S druge strane, ono što mi nikako ne razumem, pa Međunarodna zajednica ne želi da, ono nije sazdana na ideji svetskog mira, Kanta, svi se ljudi vole, hipi pokreta. Sad mi često ne znamo. Da li oni hoće ono što su savjetali Borisu Tadiću, pomirenje u regionu, ili oni hoće novu destabilizaciju regionu? Ne, oni hoće jednu ovako. Kako bi njima Srbija odgovarala? Srbija koja ima kapacitete da upravlja sukobima. E, takva bi odgovarala. Znači, ne da rešava, ne da deli, ali da ne pravi nove probleme, nego da u skladu s njima upravlja, pa malo pusti na Bosni, malo pusti ovdje, dokle. Dok se ne stvore uslovi da oni kao NATO zavladaju bezbednostno Balkanom, a onda ćemo da imamo sa našim lojalnim partnerom, gde su mu granice. Možda žele destabilizaciju gde bi sve zemlje ušle u NATO. Ne, njima destabilizacija ne donosi ništa loše, ni neku prednost. Trenutno destabilizacija Balkana donosi stratešku prednost Putinu i Erdoganu. I ovim malim igračima, Orbanu i ostalo. Ali Amerikancima ne smeta ni destabilizacija. Čak ni situacija da dođete do nekih lokalizovanih oružanih sukoba. Da ponovno bude. Pošto oni će to iskoristiti za podizanje vojske, vojno zatvaranje koridora oko Srbije. Imaju dovoljno mehanizama da implementiraju sankcije, barem prema političarima, i da ovo drže u jednoj situaciji dok im se ne pokaže neko širi prostor. Zbog toga je ta u osnovi, pazite, vrlo pristojni odnos prema našim ljudima. Ali delegiranje odgovornosti na Palmera i ostao što je najpodcenjivo. Oni sve znaju, oni su rasli zajedno sa našim problemima. Oni su napravili karijere ovde. Da, rasli s našim problemima. Pošli su kao niži službenici. A istovremeno i individualno su zainteresovani. Njemu je suprug odavde. On je zaista zainteresovan da ovde bude malo drugačije. Znači, on je srpski zet. Mi samo govorimo da albanski zetovi nam prave nevolje, ali nama ne pomažu ni srpski zetovi. Pa ne, zato što nećemo da ih podržimo. Evo, i Kantriman, i Palmer, to su srpski zetovi. Ja sam se borio da se napravi ta organizacija kolo srpskih zetova.
umesto kola srpskih sestara. A više bi nam pomoglo kolo srpskih zetova? Pa da bome, zato što bi onda sestre znali gde da udare. A ovako sestre pucaju... A evo, a Skot je hrvatski zet. Ko molim te? Je li ima i takav? Da, ima. Ne, zetova svuda ima, ali je činjenica da u jednom momentu u State Departmentu, kad je bio countryman, kad je bio Jennifer Brush, Palmer i ostali, vi ste mogli da govorite apsolutno na srpskom. Jer bi oni to strašno voleli i to je bio najbolje vreme za rešavanje problema koje je Tadić upropastio. Znači, to je ovo što sa Jennifer Brush priča, to je taj period kada je Jennifer Brush u State Departmentu, on je upropastio. Jednostavno, oni su obećavali nešto im niko nije tražio i to nisu isporučivali. On je igrao neku igru na severu Kosova koja je bila racionalna, držao je konflikt zamrznut na severu Kosova, ali je onda uleteo od slabosti. Kad je prihvatio IBM, slobodu prelaza granice, uleteo u onu priču sa barikadama. I dobili smo dva ranjena Nemca i, ne znam, posle je ubijeno. Ne, bio je ubijen. I dva ranjena Nemca, mislim i još nekog Amerikanca. Sve u svemu, naša politika je otprilike ovako. Imaš velike ideje u domaćoj sceni i niko nema razradu tih ideja, strategiju, a onda padamo na malim stvarima koje zove upravljanje procesom na terenu. I takvi kakvi smo, nismo poželjni partneri. U tome je problem. Nema sad na Balkanu nijedna ozbiljna sila poželjnog partnera. Nego što su Albanci koji upaju kao Haradina i Rukomos. Uvijek smo bili poželjniji i uvijek je bilo... Jesu i Srbi zapadniji od Albanaca? Pa jesu i to nikad nije bilo spora. Ali kako nisi s njima mogao da napraviš mirni dogovor, onda si poništio batinu. A da smo mi neprijatelji. A če smo se i namestali... Pa bili smo. Jesmo bili. Nije da nismo. Čega, jesmo bili. Znači, manje više, kako odušljeno kažete, uvek smo bili između rata i rata. Evo recimo, mi često se čuli kako je moguće da Haradina je Tači, nas je Rorić, Gotovina budu oslobođeni. A oni su zapravo saveznici Amerike u raznim operacijama. Mi smo ratni protivnici tog projekta. Mi smo udruženi zločinački poduhvat, a oni su savezni. I onda zašto su oni oslobođeni, a naši osuđeni na 1000 godina roba? Od kad se zna zapisanu istoriju, nju pišu pobednici. Za ovu knjigu je meni rekao Karadžić, Koljević, ono kad su u mirnoj konferenciji, džabe nama se ljutimo, ti si nas mestio u istoriju, jesi činjenice da, činjenice. Dakle, druga je stvar kako ljudi vide i saži. Ti svi naši političari koji su učestvali tim strašnim stvarima, pa nemojte, slušajte Šajinovića, slušajte vi njih. Znaju oni u čemu su bili. Nisu oni bili, kao kažem, ali je kontekst koji njih gura. Evo Jović. Da, recimo, da je Šajinović posle Haškog iskustva kritični prema svom dobu, nego mi koji glorifikujemo naše poraze. Sazreo. A on je... Kroz muku je sazreo i oslobodio se. Došao do svog stava. Koji je, inače, koga je poznao, ja sam uvijek cenio. Jović, vidite da on ne sazreva. Da on hoće da umre sa onim sarkofagom koje je napravio, onim svojim zabeleškama, ne shvatujući da i Milošević umro. Ta Jugoslavija umrla. Ta je umrla. Ja ne kažem da je Jović to nešto razbijao. On je bio uvijek samo beležnik. Ali trendove, mi nismo prepoznali trendove. To se očekivalo od doktora Jovića, kako se potpisivo. Da će prepozna trendove ekonomske, globalizaciju, mi smo krenuli protiv toga. Mi smo krenuli protiv toga što je pobedio. Pa, mi bili smo istorijski gubitnici na kraju. I to dan danas ne priznaje. A nas vređa kad nam američki ambasador Kyle Scott kaže da su Srbi na pogrešnoj strani istorije. A nažalost, često i danas pokazujemo tako. Pa, zato nas i vređa. Jer očigledno lakše da vičeš ja nisam kriv, oni mene ne cene, nego da malo promeniš. Mnogo je teško da budeš... A jesmo se mi promenili kroz ovu nesreću koja traje decenije? Pa mnogo. Ja mislim da sad ovo su ostaci nekih nerešenih geopolitičkih stvari kod nas geoekonomski, kao što je privatizacija, zavladavanje energetskim sektorom. To je srce savremenog društva. Mi još uvijek nismo samostalno nezavisna država, iako to mislimo. I dok ne izgradimo moćne infrastrukture,
ali suštini društva se mnogo promenilo. To nije ovo društvo koje mi znamo iz 80-ih, 90-ih. I naši mladi i stari su povezani sa svetom, digitalnim tehnologijama. Kod nas je ono... U jednom momentu je Vučić izrazio strepnju kako će za 40 godina u Vranju da se govori albanski. I ja ga tešim. Nemoj da se bojiš, govorit će se engleski sa afganistanskim naglaskom. Dakle, mi smo postali deo globalnog sveta, ali se država nije snašla. Lepo je reagovala na prijem ovih izbeglica, ali se nije snašla u probiranju ljudi koji treba da ostanu. Pa smo mi poslužili, kao i većina Evrope, kao jedno skladište dok Nemačka probere 1,5 miliona. A šta ćemo sad kad joj treba 3 miliona? Koliko treba onda ljudi da protutnja kroz Srbiju? Pa spremimo se da tu barem zaposlimo 15-20 hiljada ljudi za održavanje koridora. U Hrvatskoj oni ne mogu da shvate, eto, smetali su i Srbi, a sad umjesto Srba dolaze Afganistanci, Pakistanci, ljudi potpuno druge kulture da popune njihov turizam ili... I nema tog turizma ništa. Trebalo je gledati jednu divnu manifestaciju. To je bio festival na Krku, koja je sve vreme bila na N1 prenošena. I da vama ljudi iz biznisa kažu ne vredi, mi kasnimo. Evo, sad smo tek shvatili da treba privatni objekti da imaju i bazene. Ali Turska je umeđu vremenu otvorila komplekse i odvukla sve. Drugo, mi nemamo radnu snagu. Ko nam radi? Srbi, ovi oni rade. Zato su i ovi incidenti. Sad se pojavljaju ovi koji su takozvani desničarski, proustaški pobednici, koji vide su izgubili. Da mora Srbi da se vrati? Pa neko mora da radi. Evo, recimo, meni se ovde javljaju, ja sam jutro zdemantovao, jer sam često po nekoj matrici ponavljao kako su Srbi izgubili Grahovo, Drvar, da je to bio početak Oluje. I javljaju mi se, kaže, gospodine Mariću, niste u pravu, ponovo su Grahovo i Drvar srpski i dobili smo ih Muslimansko-Hrvatskoj federaciji na izborima bez rata. U ratu smo izgubili, ali narod se vratio i dobili smo ih u miru. To je budućnost. Izgovorio se, ja završavam time da si zapravo rekao ono što je suština naše drame. Mi smo verovali onoj mantri koju je izgovarao Ćosić. Da Srbi dobijaju ratu, gube u miru, a istorija je obrnuta. Srbi su uvek dobijali u miru i u pregovorima. I prebacivali se na stranu saveznika. Pa ćemo mi kada da nismo imali Nedićevu vladu. Pa imali smo. Imali smo. Kvislinšku vladu. Pa smo bili pobednici preko Jugoslavije. Jesmo bili, jesmo. Dakle, jer Jugoslavija nastala kao podrška savezniku i pobedniku. Jeste. Uloga je naravno Pupina i drugih velika. Ali to je ta lekcija koju smo mi 90. promašili. Jer smo mislili da mi imamo snagu da nešto dobijemo kao što u prvim i drugom Balkanskom ratu natradali ko žuti, kako se to govori. Jer smo mislili da smo mi neka sila koja će... A onda su nas upozorili da nismo nikakva sila. I to tako traje do dana danas. Hvala ti puno. I uvijek smo između rata i mira. Dušane, hvala najlepše.